Tako kuncutar. Je, da što ima tak jako šaku. Daj maki kada ovo. Evo, malo. Znaš kaj? Idem si ja malo na štager, pa je dobro na odmah lupiti, kaj još trebam napraviti malo. A ti mi tu nekaj... Sam ja muž. Sused Dragec je na vek vredno delal na svom skromnom imanju. I po tome je bil jako poznat v celome našemu podgaličkem kraju. Pajkike se naranil, kozu sam podojil, pes bio kod susjeda. Još mi je ostala samo moja kravica. Daju bram sjena i daju podojim. I onda poklep. Mam se mu hitim nadi pod perut jer morti noćas nekad i budu. Išli se malo naštaviti po sena za moju kravicu. Dobro, kad sam prije 28 let bram za NK radnički dom. Ta forma mi je sad spasila život, kaj je. A za mojom, Marko Šeša, tak mi moja, sam mu je prije 3 leta posudila od kuma Joše. A istina, živ jesu. Ali da ne vrem dole, i to je istina. A nema veze. Kad tako došla moja nada i mu mi dala. Poznato je da nesreća nikada ne dolazi sama. A tako je bilo i ovaj put. A Dragecova je nesreća bio treći sused s lijeve strane. Bolje reći kum Joža. A Joža je u celom selu bio poznat kako dobar čovjek, liberalnog stava prema semu. A posebno prema susedama koji su same ostale pri hiži.